Ćao moji draganci svetlosti, dobrodošli u još jedan video šta sam sve to lepo kupila ovih dana. Znači ovo će biti otprilike onako za dame video, znači za devojke, nadam se. Tako lepo ovo sunce sija predivno. Prva stvar koju ću da kažem, to je u vezi ovog, kako se zove, onaj figuro za kosu što sam kupila. Znači, ljudi moji, još ja nisam znala da to toliko prži kosa. Znači, to bukvalno kosa, znači, gori. Znači, baš oštećuje kosu. Nisam znala za to stvarno, da je to baš tako. Ako bukvalno, kupila sam, nek bude to prva stvar. Ovdje, kad smo već kod toga, kupila sam toj Heat Protection, Perfect Heat Protection, No Stickness. Znači, baš zbog iz tog razloga. I mogu reći da je super iška, znači ovo sam kupila u DM-u, bilo je, trudit ću se da govorim cene pošto mi je neko rekao da bi to bilo super u videima i da kažem koliko nešto košta. Znači ovo je bilo nekde oko 350 ili 380 dinara, tako nešto, nijem pojma. Evo ovako, znači Schwarzkopf, Heidi Klum, Heidi's Heat Styles, Heat Protection Spray up to 220 degrees. Eto. Znači to sam kupila i mogu reći da je super išla, znači uopšte nema taj ono lepljivi osjećaj, baš onako super, možeš da pročešaš posle, fantastično, znači nema reći, a što se tiče one prese, šta li je već, majko mila, znači ono prži, ludilo. Što se tiče, ovo sam stavila ovdje da ne zaboravim. Prošli put sam vam rekla da sam kupila ovo pakovanje koje sam, nešto vidi skoro već, potrošila. Godinama sam koristila one garnijere sa zlatnim, sa žutim, zlatnim, ja kažem zlatnim, i sve vidim kroz zlato, zlatnim očima. Ovo je sa zlatnim poklopcem i bio mi je super, ova je vrlo slab naspram toga, znači ne mogu da verujem, ali je tako, uopšte nije jak kao garnijer. Probat ću još koji, možda je to baš ovaj specifično, ali nisam zadana, znači ovo neću ponovno kupovat, nema šanse. Ali sam ekstra zadana sa šamponom koji sam uzela, onaj rozi, sad nisam dobro donala, ali ne veze. Fantastičan je šampon, je znači nešto predivno, s nekim kristalima, znači fantazija, bukno ti treba jedna tačka, ono eksplodirati skroz, baš onako. I posle toga, nikad nisam probala tako dobar šampon koji posle šamponiranja, znači kad ispereš kosu, skroz ti onako bude kosa, možeš skroz onako prođeš prstima kroz kosu, ne ono kao da zapinje, šta znam, baš je fantastičan šampon. To je to, dalje, idemo sad ovako na druge oblasti. Prva stvar koju ću da kažem, to je da sam pazarila, dobro, možemo da zaključimo. Znači, pazarila sam ovog Logitech G500S miša. To je bio poklon od ovog dragog. Koji ima ovdje kao neki magnet. Baš je super kutija. Znači, miš izgleda ovako. Znači, ovo sam kupila u bazaru u Gamesu i evo, cena ovdje piše. Ne moram da govorim. Evo ako izgleda taj miš. I ono što je interesantno kod ovog miša jeste da ima hiljada ovdje nekih komadi koje su onako vrlo zgodne. Možeš da ideš back, ono, kao backspace, ono što radiš na tastaturi. Možeš odavde da ideš. Ima jedno slobodno dugme da ga napraviš kako ti hoćeš, da ti služiš tako, znači koja god kontrola tebi treba. I ono što je interesantno jeste da s ovim mišem dolaze i ova kutica sa tegovima. I pošto je ovo gamerski mir, znači možeš da, u zavisnosti koju igru igraš i da li ti to treba, da ti prosto bude onako baš težak miš, ono totalno je, samo mislim naravno, ovo je za Ivana, ne za mene. Meni ne bi bilo nikako dobro. Ovaj kord je skroz onako od materijala. I onako dosta je dugačak. Ovako izgleda. I ovdje ima sa strane, znači gdje je ovaj mali kao display, ima onako plava svetla gore kada ga uključiš. I ti tegiđi se stavljaju ovdje na ovo, nazad, stranice. I to je to. Kupila sam PlayStation 4 joypad, ovako izgleda kutija. Ovako izgleda
čojped koji je znači fantastičan. Znači ne mogu da vam objasnim koliko je to, znači ono kao predivno nešto. Ne znam koliko se vidi, ali ova boja ovde može da se menja. Znači ovde ga uključiš i možeš da napraviš ovo da ti bude, ne znam, ljubičasto zelo, koje god hoćeš boje, ovo svetlo. Ima hiljadu nekih opcija, znači ima ovo kao share dugme, što je meni najinteresantnije. Znači klikneš i ono ti snimi, automatski ti se uploaduje. I ovde ima super iška ovako ove. Znači toliko je dobro, ovo je fantastično, ovo nazad. Znači ono, jako dobro dizajner. Znači to sam kupila mom dragom, naravno, ali ja isto se ogrebem. Ove, to je bilo ovako u ovoj kutiji, to sam isto pazarila u Gamesu. E da, cena, evo, cena je ovde. Etak, to je to. To sam ja poklonila, mom dragom. Evo, dalje. E da, naravno, svratila sam do... Svatila sam do Terranove sa Leds pre neki dan i kupila sam joj jednu majicu koju hoću da vam podelim. Hoću da podelim sa vama kako izgleda, pošto sam oduševljena. A pretpostavila sam da neće na kameri se vidjeti. Znači, ovo je onako totalno jedna neon boja. Evo ga, mislim da se sad vidi. Prilike. Znači si kako ovo svetlo ide. Znači, ultra neon vrišteća boja, ali nije onako čisto narandžasta, nego ima u sebi baš pink. I pošto ona obožava sve što je pink, tako da sam to njoj kupila za 8. mart. To je deo poklona. E da, u Terranovi je ova prolećna sniženja, tako da ova majica je bila, izašla me oko 799 dinara. E da, ovo sve je inače, znači to od proteklih par nedelja, znači je sakupljeno ovo sve, znači sam to sve kupila juče sve. To vam kažem zbog ove jakne koje hoću da vam pokažem, koje sam kupila u Terranovi još pre par nedelja i s kojom sam odušena. Znači jakne koja je koštala 1400, 1500, tako nešto, nema pojma. Koja je preslatka, znači totalno mi se sviđa, obožavam je i nosim je znači svaki dan. Sad ne znam ko ću uspjeti ovako da vam pokazam film. Znači, ima kao neki ovaj pončo style, neke ove šare, ovako. Interesantno, ima velike kapuljače u koju obožavam. Znači, ja obožavam velike kapuljače, to mi je najbitnija stvar. Ima ove kopče. Ovako. I plus ima još i ove kopče. Znači, prvo to, pa onda ovo. Da se osigura i ovaj... Ima džepove interesantne. Evo, probat ću ja to da obučem. Da vidim. Evo, ne znam koliko se vidi. Evo, znači ovdje imamo ovu kopču. Znači ja to sve zakopčam. I onda ovo ide preko. I super iška je, znači, pored što ovde sa unutrašnje strane ima ovaj, kako se ozva, kao neki kajičić i onda to imaš kao, možeš da napriješ da bude strukirano, jel? Ako ti odgovara tako, ali meni se to ne sviđa, malo mi to nekako tetkasto, tako da ja to ne koristim, nego samo ovako. I to je to. I kapuljača, znači, znači, pogledaj, kapuljača je... Ogromna, znači ultra ekstra, obožavam je. Ima još jedna stvar koja je jako interesantna, a to je što ovdje nazad, znači na ovoj, sad moram samo ovo da pomerim da vidim, nazad ima kao neki frak fazon, ono baš je interesantno. Isto možeš ovo da skupiš, ali ja pustim ovako da mi landra. I to mi je ono dete koji mi je ultra interesantno što se tiče ove jakne. Dalje, dobila sam od Ivana ovu kutiju za nakit. Ne znam koliko se vidi, ovo je skoro sjajno. Za dan zaljubljenih i tu sam odmah napucala neke moje minđuše. Neki od njih. I dobila sam ovu majčicu koja je sad malo izgužena to što sam je već nosila. U stvari ovo nije majčica, ovo je potkošulja. Plava sa mašnicom. Ne znam koliko se vidi. Eto ga.
dobre tele. I nazad ovako, klasika. E, drugi deo poklona, znači, ovaj, za 8. mart, za moju mamu bio je znači da sam kupila ove patike u mikrovu. Ovako izgledaju. Ne znam za koliko se vidi, ali ovo su baš onako sjajni cirkončići. I ovo je jako interesantno, uopšte nije... ovaj deo je... nije platno, nego je kao neki... sky, ali ima na sebi neke kockice, neki pattern, onako baš interesantno. Ne znam koliko se vidi. Evo ga. Ove, eto, to je ona izabrala i jako sam srećna. E da, patike su... koliko su bile? 1500. Znači su patike bile vrlo jeftine, onako u metrovu. E, ovo sledeće što ću vam pokazati nešto što se najviše radilo od svega. A to je par stvari koje sam kupila u Norku. I to sam kupila juče. Kupila sam više stvari. Znači kupila sam nešto za kuću i kupila sam nešto za mene. E, prvo ću vam pokazati ovo za kuću. Znači, jedva sam odnosila ovo. Evo, kupila sam dve krpare. Nisam mogla da odelim. Znači, svaka je koštala po 950 dinara. Ne znam koliko je to dugačko. Ja mislim da ima jedno 2 metra sigurno u dužini. Nemam pojma, samo moguće sam odvalila, ali onako su duguljice. Ali ono što me je fasciniralo jeste ovaj predivni pattern. Ne znam sad koliko će se ovdje na kameri i koliko se vidi kako ovo stvarno, koja je ovo stvarno boja, ali tako me je podsjetilo na one neke peruanske fore da nisam mogla da odolim. I ovaj, a baš mi je trebalo nešto za hodnik da stavim da malo se podigne feng shui pa što je sve tako mračno. Taj deo zgrade je ovaj, da stane jako mračan kod nas. I, znači uzela sam ovu jednu koja je ovako na narančastu. I uzela sam ovu jednu koja je na crveno, na ciklano. Evo ovako izgleda. Ne znam ko, da, zavisi da li je ovo sunce ili nije. Kako možda ako približe, možda će se bolje vidjeti. Evo ovako to i ova narančasta. Dalje, šta sam još uzela, znači kod Kineza u Norku. Je isto nešto što ne znam kako će se ovdje, kako će ovdje biti na ovom svetlu. Jo, još ako zađe, možda će biti dobro. Evo ovako izgleda. Znači, kako bih ja mogla odoleti ovakvoj boji? Nema šanse. Znači, ovo je kao neka tunika. Znači, ide onako skroz do butina. Vrlo je dugačka, ovdje. I ova boja je fascinantna. Ono što mi je interesantno, to je da je strukirana, znači skroz je onako ispod grudi je ovaj deo te onako skroz stegne. I ovo ovdje, znači, mi je preslatko, ovi detaljčići. I kragnica ova kao neka. Jako je slatko. Majica je bila na sniženju i platila sam je 1000 dinara. Dalje, šta sam još kupila? E, kupila sam suknju. Koja je, znači ona prava suknja onako ispod pupka što se nosi, koja je onako kao da nemaš ništa. Ovaj materijal, ja ne mogu da vam objasnim, znači totalno je onako onaj pamuk, ali ono skroz onako tanko, ne osjećaš. Mislim, vrlo onako jednostavan dizajn, ide skroz, onako može da se baš vrti, ove, znači samo su ove pruge. I ove, ono što me privuklo jeste prije svega taj materijal koji je fantastičan, a drugo, pošto ja uglavnom volim te tako neke šarene, šta ja znam, onda mi je super da imam tako jedan komad odjeće koji mogu da uklapam, koji nije toliko šaren, znači malo nešto smirenije. A i ovaj, ja obožavam sve nijanse ljubičaste, tako da nisam mogla da odelim. Da, inače, suknja je 800 dinara. Šta reći. E, i još jedna stvar koju sam kupila, sa kojom sam presrećna, to je jedna maxi haljina. Ovaj, koju sam ošacovala još prije kad sam išla tamo, ali je nisam odmah kupila. Ovo što ne prikazuje ovo realno.
Zašto? Evo možda ovako kad se okrenu. Evo ti kad se okrene sa strane, onda prikazuje. Ne znam šta. Uglavnom, maxi haljina, znači na bretele, koja je vrišteće neon pinkule i koja je jako dugačka. Znači, definitivno ću ovdje. Morate da je skratim, možda čak i ovdje u ovdje. Mada ne verim ovdje gore. Predivna. Znači, čist pamuk. Ali ništa vi sad ne možete da skontate. Evo, ništa tek ovako kad u ovom uglu, onda se to baš vidi koja je boja. Fantastičan je pamuk, prava letnja maxi haljina. I ovdje... I to je to. Eto. Nadam se da sam sad sve rekla. A nisam, da, još jedna sam. E da, ovo je znači... Ovo je baš za žene. Tako da molim sve vas, ako neko gleda, da izađe napolje, pošto je ovo dosta ovako intimna stvar. E da, nažalost, vremenom, ne znam kako se sve podesilo i tako, nebitno, znači okolnosti, levo, desno, uglavnom ja sam postala žena sa jednim grudnjakom. Ne znam da li me razumete vi, žene sa jednim grudnjakom, šta to znači? I da li vam se to možda nekad desilo u životu, ali to je stvarno ovako degradirajuće i vrlo tužno za jednu ženu, ali desilo mi se, priznajem, znači. I ove, i juče sam ispravila tu grešku. E sad, ja uglavnom kupujem grudnjake u Woman Secretu. I ranije isto tako, znači, još kad je to počela ta moja tradicija, tipa još od 2009. godine. Zato što su njihovi grudnjaci stvarno, ono, baš su kvalitetni, dobro su napravljeni i jako dugo traju. Međutim, kad sam ja pre godinu dana, nije pravo, nije bitno. Uglavnom sam kupila jedan u 3 mintimo i taj nosim, već se raspo, znači ono, i to je taj jedan moj jedini koji već više mi ne koristi. Tako da sam juče otišla i pored svih ovih stvari sam kupila i gomilu grudnjaka, znači kod Chinosa za ono, tipa ne znam, jedan grudnjak je bio 300, drugi je bio 400, treći je bio 250, znači ono kao, stvarno su povoljne cene. Onako, eto, čisto da imam, pošto su u Extreme, u Woman Secretu grudnjaci tipa po 3000 i više, ali ja sam u tom trenutku bila raspoložena za kvantitet, umjesto za kvalitet. Tako da sam ono poludela i kupila sam gomilu grudnjaka i mislim da to mi je baš interesantno leti, da kad žena nosi neku majčicu i onda bukvalno kad vidi ta neka bretela koja je recimo ove ili one boje, to bude baš onako statement za outfit, šta ja znam, to je nešto tripujem. Tako da, evo ako krećemo, znači prvo sam uzela ove neki, ove kao neki sportski, i bila sam vrlo... sumničava kako će to da bude i šta ja znam, ali mogu vam reći da je baš super, baš fino drži, onako baš sam zadovoljna. Ima ovu superiška gumu ispod i ima unutra već ove neke korpe koje meni iskreno rečeno nisu baš dovoljne, dovoljno velike, ali ok, superiška. Znači, to je prvi. Dalje, kupila sam... Samo moment da ja to ovdje... Ovdje sam. Kupila sam ovaj pink, koji je najobičniji, znači pamučni, nema ovdje ništa, nema nikakav push-up, ništa, znači najobičnija ova korpa. Onako udobna da ako obučeš i da uživaš, jednostavno te ništa ne žulja. Ja volim jako takve grudnjake, znači takvi su mi najprijatniji. Dalje, uzela sam još jedan takav, samo sivi. Samo ja to zakačem. Juče sam probala pa mi je sve ostalo otkačeno. Evo ga. Znači ovako izgleda. Isto, znači ovo je skroz pamučno, nema ništa. Totalno je ovaj clean. Onda sam uzela ovaj jedan malo ovako blesav tigrasti. I na kraju je ispalo da mi u stvari ovaj najbolje stoje ovaj model
za moje grudi, znači ako kako meni treba. I da me najbolje podržava, a pretpostavljam da je to zbog ovog dodatnog ovde, ovaj, kako se ovo kaže, boning. Nemam pojma na srpskom kako se ovo kaže. Znači ovo sa strane, znači ima dodatna žica koja ide i imaš još dve ovde sa strane koje te drže, što je meni fantastično. I jako interesantno, pošto nazad ima ovaj neobičajno široka ovaj, ovu traku. Znači ovo što se nazad zakopčava. Ove, što mi je bilo vrlo interesantno i baš je onako super oblik. I na kraju ispada da mi je ovaj najbolji. Tako da sam jako bila iznenađena i zato što sam ja uvijek ono u prošlosti uvijek izbegam, kada ja kupim tamo kod Hennesa uvijek mi bude mali, uvijek bude ono tesno, bude nešto krivo, ono, jednostavno ne vredi tamo kupovati. Ali eto sad ne znam šta mi bi i kupila sam i mogu vam reći da uopšte sam, ja sam baš ono sam iznenađena, baš. E, onda sam uzela dva koja su ovako baš prava push-up grudnjaka. Znači, jedan je ovaj kao neki sa cvjetićima. Znači, ovaj grudnjak ja zovem kostret, pošto, znači, ovo je bulletproof. Znači, ovde ne može, ako se nađete u nekoj situaciji, ovaj grudnjak vas može spasiti. Htjela sam, eto, da imam dva ta malo ovako na taj fazon i odlično, jako sam zadovoljna. I još jedan sam uzela, ljubičasti, pošto me je oduševila, znači ova ljubičasta boja koja je onako, odnosno je to smisla kako to sa majicom se ovaj, slaže i odličan je. I oblik, znači ovaj push up i ovaj. Ovo ostali su skroz ovako obični. Ove, tako da, evo. Ove, ljubičasti kako izgleda. Odličan. I uzela sam ove jedne bokserice, tako da hoću isto da vidim kako i šta je. Tako da, eto, ja mislim da je to sve, da sam vam sve sada pokazala. Znači, kao što sam rekao, uglavnom sam sitnice kupovala ovih dana. E, ima još jedna stvar. Ne vidim ovdje kad se natrpam sve ove kutije, ono. Išla sam juče u Vulkan i kupila sam dve sveske sa karticom. Ima ona kartica, ne znam, vjerojatno znate ko ide u Vulkan. Ove, što imaš onaj kao popust. Kupila sam dve sveske, Ivan mi je tražio da mu donesem neke sveske i onda sam našla ovu Tokyo svesku koja je totalno cute, znači unutra su kockice, ove najobičnije. Ali jako mi se svidilo to što je ovo skroz tvrdo i dizajn mi se svidio jako. Baš je ono interesantno. To sam uzela i svidjela mi se još jedna, jedna nisam znala koju da mu uzmem i uzela sam ove. E, ovo je više ako u mom fazonu. Ovo mi se baš sviđa. Ja obožavam, znači ovo je ovako tribal. Ovo me skroz podsjetilo na moje ove grafike koje ja pravim i obožavam. Znači ja kad bi mogla bi sve nosila ovako u ovom. Znači i helenke, i dukse, i majice, sve bi bilo u ovom. U ovim šarama i cijela moja kuća bi bilo u tim šarama. Znači, jako mi se to sviđa. Da, ovo je inače na liniji. Eto, znači, ova dva itema, znači, to su dve zadnje stvari koje se htjela da pokažem. Nadam se da je to, nadam se da ste uživali, ljubim vas puno, nadam se da mi nećete zameriti. Mrzalo me da se šminkam, jutros kad sam ustala, znači, nema šansa. I to onaj dan, ono kad onako ustanete i kakva šminka, kakvi pokračić, ću samo da uživam, znači, ne interesuje me ništa, ono možda. Tako da, eto, ljubim vas puno, jako sam sretna. Najviše se u stvari radujem ovim krpanama koje sam uzela. Sorry, ne, najviše se radujem ove haljene majice, to mi je najlepše. Kako mi je dobro. Obožavam ove neon boje, obožavam. Dobro, uglavnom, ljubim vas puno i vidimo se uskoro.